Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu HR for World. Ovo je edicija Komšijske priče, sa mnom su moje već dobro znane komšije, Žaklina Teofilović i Ivan Stefanović. Ja ih neću predstavljati detaljnije od toga, ali ako želite da znate, iako ne znate ko su, odite na epizodu 1 i 2 i saznaćete to, pošto ćete se s nama družiti cijele godine, a možda i duže. Šta je danas tema? Danas je tema učenje i razvoj. To je moja velika ljubav, a i nekadašnji moj posao, jer sam trener i coach, tako da su moje komšije meni ustupili mesto da ja vodim ovu epizodu i srećna sam zbog toga. Ok, imamo puno pitanja. Da. Opet smo iz našeg istraživanja, koje je veliko godišnje HR istraživanje. Žaklina i ja smo se oko toga potrudile i izveštaj je na 60 strana, tako da mi sada izločimo deo po deo neke grafikone, neke zanimljive stvari. Za one koji nisu slušali pre, istraživanje je nekoliko mjeseci smo sprovodili to istraživanje, 104 kompanije, različite su industrije, dosta velikih kompanije koje imaju dobre etablirane HR procese, tako da je uzorak bio relevantan. I zato smo komšijske priče u nekoj prvoj etapi i bazirali na ovom našem istraživanju, jer bismo hteli da se dotaknemo stvari iz različitih HR procesa. Kao što rekoh, tema učenje i razvoj. Ja bih volila da pitam vas dvoje, evo redom Žaklinu, prvo. Kako ti voliš da učiš? Ćao svima i sa moje strane, super, hvala ti, Nevena, super je bio ovaj uvod i nema bolje osobe od tebe da vodi emisiju učenju i razvoju. Kako ja volim da učim? Ja često razmišljam o tome zato što i sam u svojoj kompaniji sam u prilici, poziciji i u obavezi da dizajniram programe za učenje i za razvoj. I onda se često pitam kada radimo na programu, hej, a kako sam ja, od koga sam ja najviše to učila i na koje načine, znači koje su to tehnike i metode meni bile najefikasnije da kod mene izazovu tu promenu, jer šta je učenje u suštini jedna promena, tako nešto naučimo pa onda možemo drugačije da se ponašamo. I ja mislim, ako sad razmišljam o tome, da nekako najbolje učimo ono po modelu možda, recimo da sam najviše sam napredovala radeći sa dobrim liderima, ako pričamo o liderstvu, i sad ja to često kažem i to je prosto istina, već 5 godina radim sa jednim izuzetnim liderom i onda to mislim da nas oblikuje, kad mi svakodnevno smo u kontaktu sa nekim, posmatramo, upijamo, da je to nešto što je možda najefikasnije. Mislim, ako ponovo sad se vratim na razvoj liderstva, da iz mog iskustva najbolje se razvijaju, recimo, niži nivoj menadžmenta, ako imaju jako dobre lidere sa kojima rade. Eto, to je možda iz mog iskustva. Ivane, kako ti učiš i šta ti inspiriše da učiš? Ćao svima, hvala na pitanju. Pa evo, baš razmišljam dok Žaklina priča. Ja dosta slično kao Žaklina. Šta ja zapravo volim? Ja volim da razumem kontekst, ja volim da razumem koncept. Znači, ja sam neko ko voli prvo da pročita na neku temu, da vidi različite uglove na tu temu, da razumem neku možda teoriju za toga. Ponovno kad kažem teoriju, ne mislim na neku suvoparnu teoriju koja nema neku utemeljenje u praksi. Naprotiv, mislim da svaka dobra teorija potiče iz prakse, iz nekog empirijskog istraživanja. Tako da imam malo taj akademski pristup. Volim da, znači, sagledam više uglova, volim teoretski nešto i onda da to vidim kako zapravo u praksi funkcioniše. Znači, prvo da razumem teoriju i onda da to iskusim u praksi, neka vrsta učenja na poslu, akcionog nekog učenja, to je nešto što najviše volim. Naravno, super je da imaš i sjajnog mentora koji može da uprza tu krivu učenja. To zvuči malo komplikovano. Nije. Počitaš, odeš i uradiš. Da, mislim da imam potpuno upravo, jer postoji taj ono važan teorijski deo, ti treba da dubinski uđeš u neku temu, da je razumeš i onda da je probaš. Da razumeš logiku, to je suština priča. Jeste, primenjuješ i da budeš izložen na kraju. Mislim da nema učenja ako nisi u prilici da nešto novo sad primeniš. To je samo bih rekao, to je neka vrsta benchmarkinga. To je neka vrsta benchmarkinga, zašto? Ako mi dođem na posao, neko mi pokaže ovu operaciju, radiš tako i tako, u redu. Verovatno smo u toj organizaciji naučili da tako radimo tu operaciju. Zašto? Šta je suština toga? Šta je bilo teško da ćeš dobiti u tom trenutku? Kada pročitaš o nečemu, možda dobiješ širi kontekst. Ok, naravno, i ako primeniš i primenjuš više puta, onda ćeš stvarno to i raditi. Nevena, kako ti učiš? Izvini. Kako ti učiš? Ja učim non stop. Ja sam zavisnik od učenja. Dobar dan, moj ime Nevena. Ja sam zavisnik. Ok, da.
sve jasno. Ali kaže, kad sam rekla, ja učim non-stop, ranije sam ja bila stvarno zavisnik od kurseva, od obuka, od ozbiljnih obuka. Ako kažem, sam dizala kredite da idem na obuke, neka to bude reper. Međutim, jednog trenutka kao da sam se zasitila takvog učenja, ali to je bilo pre 5-6 godina, zato što ogromna količina s toga slije u tebe i srećom ja sam osoba koja primenjuje. Nekako uspem da napravim projekte u kojima ću ja to raditi, ako me to dojmilo, ako mi je bilo interesantno. Međutim, neverovatno, u jednom trenutku sam imala zasićenje. Čak i kurseve koji su bili neverovatni, dobila sam ih na poklon, kao da dođem besplatno da učim, što sam mislila, Bože, ovo bi nekad bio moj san, da me neko zove da učim, ja sam odbijala, ja sam rekla, ali ja ne mogu, kao da je bilo nešto je bilo prepuno. U meni samo mi je bila primjena. Htjela sam da non stop pravim, tako je možda jednim delom i nastaje HR World, u primjeni onoga što sam naučila prethodno. A onda je počelo neka etapa koja sad traje, možda 2-3 godine, da učim iz svega. Ja stalno govorim, sve o svemu govorim. Tako da učim iz ponašanja ljudi, iz dosta tih trenutaka u toku dana, kad ljudi nisu, niko ništa nije rekao, ali ja sam zaključivala, ja sam samo obrađivala, dosta introspekcije. Meni je to danas najveće učenje. I to ti omogućava da u stvari poboljšaš svoju komunikaciju, rekla bih radikalno, opet neko sad ko me zna bolje bi procenjivao to, ja sad sama govorim, međutim taj način učenja i svega, iz knjiga, iz vesti, sve, ali čitanje na neki drugi način. Jednostavno sam negde sam stigla svojim putem tamo gde vidim da me ne zadovoljava da učim samo iz nekog kursa, mada često idem sad na radionice, to mi je ja, kratke formati gde brzo dobijem praktične neke delove, mogu da popunim kao neki puzzle koji mi fali. Međutim, stalno introspekcija i neko bolje razumevanje svega što imam u sebi i oko sebe. Tako da znam, još malo komplikovanije oko tebe, Ivane, ali to je bilo iskreno. ako bi neko htio da čuje. Jesam. Ok, imam za vas dvoje pitanje. Kad naćete vremena za učenje? Imate porodice, imate poslove koji su preodgovorni. Kada, kako? Ja moram da kažem, ako ću prvo da odgovorim, ja isto neprestano učim. Jednostavno, zašto učim, nikome ne tera, tako, ali u osnovi učenja možda i radoznalost. Nešto neka intelektualna radoznalost, kad ti želiš nešto saznaš. Ja se strašno se lako nekako oduševim stvarima. Recimo sad, u našoj kompaniji MTU pokreće se neki projekat izrade digitalnog blizanca avionskog motora. Mene je to potpuno oduševilo. Ja sam onda provela, da li je to korisno učenje, to je isto tema, ali provela sam ozbiljno vreme pokušavajući da razumem šta je to, da saznam više o tome i tako. Tako da mislim da opet je to pitanje motivacije, tako i radoznalosti, ukoliko želimo nešto da naučimo, da razumemo, da shvatimo, mi ćemo naći vreme. Tako da na to pitanje kada, to je baš teško nekako, kroz sve te različite formate, ja mislim da učim neprestano. Neprestano i kroz čitanje, i kroz kurseve, jednostavno to nikad ne prestaje. Ivane? U mom slučaju, moje stopa učenja u poslednje vreme mislim da je ono skyrocketed. Zašto? Zato što u interakciji sa klijentima, različitim organizacijama, u različitim industrijama, stalno dolaziš u dodir sa novim stvarima. Ne samo logikom industrija, već i određenim biznis modelima koje ti klijenti primenjuju. Znači, tu sam u situaciji da neprestano moram da učim, da bih mogao da pomognem klijentu, da moram prvo da razumem industriju, moram prvo da razumem, jel tako, biznis model, da bi onda mogao da ga savjetujem na temu strategije, organizacionog dizajna, unapređenja procesa i tako dalje. Tako da, kažem, u posle vreme dosta u radu sa klijentima učim. S druge strane, trudim se uveče kad god mogu da nađem vremena da čitam neku stručnu literaturu. Trenutno nešto čitam na temu biznis arhitekture, što mi je jako zanimljivo i čime se bavim. Tako da onda bih rekao da to što pročitam nekad, onako stidljivo, pokušam u praksi da implementiram neke stvari, da vidim kako to ide. Ali da, jednostavno, kao što si malo čas rekao, volim da razumem kontekst, volim da razumem, znači, širu priču, da bih se onda spustio u detalje, da bih se bavio detaljima. A ti, Nevena, kako to kod tebe ide sada, ovih dana? E, nemojte mi vraćati sva pitanja ovde, ja se odvodim. Ja sam ovde domaćica. Da, ja sam ovde domaćica sada. Nekako sam pomislila, imamo toliko pitanja, a mi se uvek zapričamo na ovim prvim, koje su naša uvodna, ali ovako izgleda naša kafa stvarno. I mi stvarno autentično pravimo naše komšijske priče, ali bih volila da pređemo već na stručna pitanja. Ne znam, ja imam vremena i dopada mi se ova Jacqueline teorija da je radoznalost u centru toga. Nije mi palo na pamet, nisam mislila. Eto, gle teme na koju nisam mislila. Ali mogu, ali ta neka radoznalost, čak možda neka kreativna radoznalost. Nešto kod mene je da popuniš te neke rupe, kao čim vidiš da ti nešto nedostaje,
odmah naći način da to popuniš. Mada me iskreno plaši pažnja, skraćena pažnja svih nas, da brzo nađeš taj deo, taj delić nekog znanja, da ga brzo upiješ, možda da ga brzo zaboraviš, jer što bi sve pamtio kad sve možeš da klikneš, da se ponovo podsjetiš how to ili bilo šta. Nekad sa žaljenjem se sećam vremena našeg detinjstva, da ne kažem i mladosti, kad nisimo internet i ne ovako i kad smo stvarno pamtili stvari, nekako smo možda logički mnogo još bolje uvezivali stvari. Meni je nevjerojatno da moj tata od 80 godina se seća svih stvari živih. Verujte, kad on govori o nekim stvarima koje je on učio pre, ko zna, 60 godina, ja se stidim jer ja ne mogu da setim nikakvih tih stvari. Ja se ne sećam osnovne srednje škole, tek nekog događaja. Moj tata priča tako uverljivo o profesorima, zna im imena, prezimena i govori šta su učili nekim časovima, da ja sam zbunjena i shvatam da se zipovala naša, ne pažnja, nego prevelika je količina svega što imamo već u nama. Mozak mora da napravi neku selekciju, da zaboravi nešto, da bi se sećao ovog sada što mi treba da radim danas svoj posao. I interesantno mi je paralela između vašeg odgovora, gde Žaklina je u kompaniji, iako je veoma raznovrstan posao i u kompaniji i van nje, gde je Žaklina sve uključena, tako da znam da uči na mnogo, mnogo načina, ali opet, ako si u kompaniji, ti nekako uključen si u tu industriju i dubinski ideš, da li u HR proces, da li u biznis, da li kako da pomogneš biznisu, dok kad si konsultant ti stvarno šetaš od do i to je ogromna širina. Mislim, uopšte ne govorim šta je bolje i šta nije. Bila sam oba, bila sam ono isto u kompaniji, išla u dubinu, bila sam konsultant i onda po nekoj manje više površini, nije to površina, ali ti ideš po površini, učiš o klijentu da bi mogao da mu sa svojom ekspertizom pomogneš. Tako da biti konsultant je stvarno jedna pista za učenje. Ti ono letiš po tome. Da je super što smo možda počeli iz te neke ono ličnije perspektive. Zašto? Zato što, misliš, tako kažu trendovi, prosto sve se menja. Neke veštine koje sam ja imala možda na početku moje karijere su potpuno sada nepotrebne. I to se stalno dešava u svim industrijama, bih rekla, da prosto veštine zastarevaju. I sad, ne znam, ima tamo nešto da je kao trajanje veština 3 do 5 godina sada i stalno moramo nešto novo da učimo i ako vratimo sve na korporativni kontekst, je tako, na kompanije, pa možda i na konsultantski, što da ne, onda shvatamo da je potrebno da nekako i ljude, kako kaže, motivišemo možda da uče. I sad ja iz svog iskustva često se susrećem sa tim da je jako teško zainteresovati ljude, jako je teško probuditi radoznalost, jako je teško dizajnirati sadržaj na način da su oni onako angažujući, da se ljudi, dobro, ja sad, pošto i predajem, ja tako radim sa studentima koji su treća godina, na primjer, i sa master studentima, i tu isto to vidim. Jako je teško, to je upravo ovo što si ti, Nevena, rekla, jako je teško uhvatiti pažnju, zainteresovati ljude, napraviti to na način da dizajn bude takav da ljudi i mogu da uče ili žele da uče. Počeli smo da živimo sa tim hukom. Ti ako nemaš hook u prvih, sad, TikTok će reći u prvih 5 sekundi, evo mi možemo kažemo u prvih minut ili dva ako sa nekim pričaš, ti ako ga u minut dva nisi dobio, da se on zainteresuo to za znanje, da vidi da njemu to treba. I to je, mislim, pogrešno. Zavisi kad razgovaramo s čovekom, da li ti pričaš koliko si oduševljen tom obukom ili mu odmah predstaviš šta to za njega znači, koliko će njemu da olakša posao. Ili predstavljamo kao nešto super zanimljivo, ali njemu je na drugom tasu, na primjer, vreme koje će da izgubi. Ne vidi to vreme koje će da uloži. Znači, moramo uvek da okrenemo ka tome koliko će to biti korisno za tebe. Ivane, ti si htio da dodaš nešto, izvini. Pa ne, ja samo sam razmišljao na tragu ovog što ste vas dve rekle, da vremena se menjaju, najviše zahvaljujući novim tehnologijama, je li tako? Digitalno je promenilo celu priču, opseg pažnje se sigurno suzio, kraće je vreme da ispričaš nešto, to sve stoji, ali onda baš, zahvaljujući tim tehnologijama i ovo sve što radimo, ali tako, znači treba da poprimi učenje jedan novi oblik. Ono treba da bude kontinualno, ali samo treba da nađemo načine kako da to isporučimo na najefektivniji mogući način, o tome ćemo uskoro i pričati, ali tako? Da. Jer potreba je, znači sam se to smanjilo, a potreba je velika. Tako. Potreba za učenjem nevjerovatno raste. Tako, i možda, evo, nas troje smo se našli, zato se mi ovako lepo družimo i zbog toga nismo komši, ali se zato lepo družimo. I mi smo svi radoznali i želimo da učimo i niko ne mora da nas tera. Me nikad niko ne rekao idi uči ili nešto. Ali
mi možda ne razumemo najbolje ljude koji ne bi učili, a mi radimo u kolektivima i u timovima gde neko bi učio i neko ne bi učio i to je sasvim u redu. To je u redu ako to ne ugrožava tvoj posao i tvoj učinak ili učinak tvog tima jer ti nećeš da nešto naučiš. Znači ne govorimo o nekom dobrovoljnom učenju van radnog vremena gde je neko pozvan da uči ili ne, kako on hoće, nego u okviru posla koji ima. E sad mislim da osobama koje toliko vole da uče, da čitaju, da saznaju i neshvatljivo kako da ubedim, da uverim nekog da treba da uči. Prosto je frustrirajuće. Sigurno je frustrirajuće i drugim ljudima ako ti guraš da uči, on to ne želi. Ali dobro, nek nam to bude, mislim, kasnije ili opet tema sa razmišljanjem. Ja sam samo imala jedan uvid, a to je da sam mnogo srećna što ste vi moje komšije. I što se mi družimo, što su naše priče ovakve. Možda su ljudima interesantni ili ne i evo, nadam se da će do kraja epizode biti dosta interesantnih uvida, što iz istraživanja, što naših uvida na osnovu toga, ali naši razgovori su ovakvi, kad sedimo na kafi i pričamo i onda je to veliko bogatstvo i velika razmena. Okay. E, učenje i razvoj, to smo prošli i idemo na, ovaj, na prvi slajd. Ovdje se malo su manja, slova veliki je grafikon, ali su tehnike i metode za učenje zaposlenih u pitanju. I ono što je interesantno, recimo da je trening koji je uživo i trening koji je online, oni su se sustigli i vidite da su i jedan i drugi 80%. To je interesantno. Mislim, ok, korona se završila, vratili se treninzi uživo, ali sad nešto bi izgledalo je kao da će nešto pasti. Ili treninzi uživo, ili da više neće biti toliko treninga online ili nešto. Šta je vaš, kakav je vaš odnos prema tom učenju online uživo, gde se pronalazite, šta je bolje iz vaših cipela gledano? Ivane, ti? Vidi, online, naravno, imao je svoj uzlet tokom korone, definitivno. Ali nevezano za koronu, nevezano za tu situaciju, dakle, online ti omogućuje da, naravno ako nije ono online gde je isto uživo varijanta, jel tako, nego online koje je negde snimljeno i slično, daje ti mogućnost da po svom nekom nahođenu, po svom nekom tempu, u vreme kada tebi odgovara, ti zapravo se posvetiš tome i staviš pun fokus na to. Svi znamo da ovi uživo treninzi zapravo zahtevaju da mi izađemo s posla u nekom trenutku, jel tako, da posvetimo neko vreme tome, a svi danas znamo da nam telefoni zvone non stop, da mailovi pristižu i da ponovo kada se vraćamo na taj opseg pažnje i tako dalje, situacija je takva da ćemo često, barem ja u mom slučaju je tako, da ne mogu baš skroz da budem fokusiran veći broj sati na taj trening, nego ću morati da pogledam telefon, da pogledam mail, da pogledam neku poruku i slično, što nije dobro za taj trening. Tako da u mom slučaju ja negde volim miks jednog i drugog. Dobri su uživo treninzi, ali ne ono da traju tri dana pa da nemaš ni malo pauzu, već možda nekih pola dana treninzi, a onda to u nekom miksu, znači neki hibridni model sa online treninzima, da onda mogu neke lekcije da pogledam naknadno, da mogu da uradim neke testove naknadno, da pogledam neke sadržaje naknadno i tako dalje. To meni lično najviše odgovara i mislim da nam to ovaj grafikon negde pokazuje da je online sustigao definitivno uživo treninge. Ja se potpuno slažem sa Ivanom. Imaju prednosti. Prvo, iskustveno, da, rekla bih da jeste ovako zastupljeno i kod nas u kompaniji. Imamo platformu za e-learning, tako, za treninge, gde isto tako to ti daje tu fleksibilnost da može da slušaš treninge kad ti odgovara, imaju neki kvizovi i tako, dosta je onako interaktivno i nije loše. Ali su i treninzi uživo imaju svoje prednosti, jel tako? Recimo, mogu na primjeru nekih regulatornih treninga koje mi imamo. Super je kada se to dešava online, kada je na e-learning platformi, jer onda stvarno svako može da posluša kad mu odgovara. Ali recimo, kada imamo živog čoveka, trenera, predavača, to je jako zgodno, jer to su onda ljudi, tu onda može da se postavi pitanje, može da se prodiskutuje neki primjer iz prakse. Tako da bih ja rekla da kada bih odlučivala da li da radim trening uživo ili da ga postavimo na e-learning platformu, uvek bi brinula o tome koji je sadržaj treninga, znači šta zapravo, jer neki treninzi, jel tako, i ne mogu da budu na e-learning platformi. Tako da mislim da su oba dobra, mislim da je super što su obe tehnike ili kako da kažem opcije tu, i da treba samo u skladu sa potrebama i sa konkretnom veštinom ili šta je to što neko treba da naučimo, da tako možemo da biramo gde ćemo da postavimo i kako ćemo da izvodimo taj trening. Ali ono što meni ovde sviđa... Izvini. Teo sam samo da kažem,
zašto se meni hibridni model sviđa? Zamisli situaciju, sediš kod kuće po svom ono, tempu, u svoje slobodno vreme, ti imaš neke uvodne lekcije, daju ti neki kontekst, daju ti neku širu teoriju, ali tako objašnjavaju suštinu priče koju ćeš slušati, ti već razmišljaš o tome, imaš nekoliko dana, slušaš, razmišljaš o tome, možda si uradila neke inicijalne testove, dolaziš na uživo predavanje, kad kažem uživo može da bude fizički, da budemo svi okupljeni ili dalje da bude online, gde onda imamo živu priču, gde onda možemo da postavljamo neka pitanja na bazi nečeg što smo već razmislili. Dakle, u istom broju sati, samo su drugačije raspoređeni u vremenu, mi zapravo po meni dobijemo daleko veći efekat korišćenjem tehnologije i neke kombinacije, ali tako, uživo prisutno. Jesi? Ideja. Ako je grupa uživa, onda tu imamo i druge učesnike, razmene iskustva, ono socijalno učenje, mislim da mnogo možda je bogatije, ajde možemo tako da kažemo to. Uživo, ali opet je zahtevnije, tako zahteva puno vremena. Ivan je to lepo objasnio, bih rekla, prednosti jednog i drugog. Ali se meni ovdje jako dopalo što je, dobro, mentorstvo 70% kompanije, znači aktivno koristi mentorstvo i to je možda na početku što smo, svi smo nekako to rekli, učimo drugih ljudi, imamo mentore, to je isto jedna tehnika koja je itekako korisna i učinkovita, bih rekla. Slažem se. Mislim, kao rekla bih bivšeg trenera, ali nadam se i budućeg, jer ću ponovo sigurno biti i trener i coach. Mene raduje da vidim da je skoro 40 kompanija reklo da ima individualne coaching sesije. Ja sam Ericsson Business Coach, time sam se bavila više od individualnih sesija, sam voljela timski coaching, zato što mislim da, što vidimo isto da je 20%+ timski coaching zastupljen. Reći ću vam zašto, to će možda nekom da koristi sutra kada bira koji će način donošenja znanja uzeti. Održala sam ogroman broj treninga, znači treninga. U nekom trenutku prešla na radionice jer sam shvatila da trening, naročito u našem regionu, gde smo mi kroz naše školstvo naučili to, učiteljica priča, mi ćutimo, nema pitanja, nema ničega, jer ako ti jasno svi ćutimo, to je super, ako nije neko učiteljica samo propituje, neverovatno je koliko kad dođu inostrani treneri, a to mi se dešavalo isto bezbroj puta da imamo goste, inostrane trenere, oni se zbune, jer nema interakcije, nema da, nema ne, nema jasno nam je, niko ništa ne ubacuje, niko ništa ne pita, i onda su sa nekima s kojima sam ja duže sarađivala, napravili smo model gde me taj neko pogleda i ja kažem, sve je dobro, sve je u redu, samo nastavi. Jer njima je trebala potvrda da je sve u redu, ne shvataju da cela grupa ćuti. Pa mi kao treneri, dakle ja kao trener, apsolutno sam bila navikla u tom trenutku da cela grupa ćuti. Čak je to pozitivno, ne da neko, ne znam, trnda telefon ili nešto govori ili dobacuje, znam. Kako je to zamena teze? U svakom slučaju, ja sam postala radioničar, više nego klasičan trener, a onda sam prešla na timski coaching. Timski coaching je neverovatan zato što u stvari je, po meni, možda jedina metoda gde možeš u tako kratkom periodu, pričam o dan, o dva, pa i o tri, i o četiri, opet, za koliko dana vi možete da naučite nekog ozbiljno, nekoj veštini ili nekoj promeni. Ne pričamo o tome, mislim, nečemu što možete kroz dopis da mu pošaljete, da se od sada ovo piše ovde, ne piše se ovde, ili da se ovo radi ili da se ne radi, nego da ono suštinski neko integriše neko znanje u sebe. Jednodnevni trening, to stvarno teško možda napravi. Šta on može da radi? Da potakne ljude da razmišljaju, da potakne ljude koji već imaju to nešto, da počnu da primenjuju više i tako dalje. Više je neko razbuđivanje, preslaganje tog znanja, ali iskreno da te neko nešto jako puno nauči za jedan dan, to baš i nije tako. I zaista sam više zagovornik ovih kraćih sada treninga, poludnevnih, pa možda i dvosatnih, jer je to neko vreme gde ja upijem nešto, da dobijem, da nastavim da radim, znači nije to kao ono ceo dan. Opet, sve ovo, tanka je linija kad se o ovome pričam, mislim, se razumem, opet svako će shvatiti kako hoće, ja pričam kao profesionalac, kao trener i kao neko koji je suštinski zainteresovan da reši uzrok, a ne posledicu. Znači, mene kao trenera apsolutno je frustrirala činjenica da, recimo, ja dođem na trening i da samim dolaskom na trening, su joj, ajde, 20 minuta, ja shvatim da toj grupi ne treba uopšte ova tema, jer je negde drugi problem. Znači, problem nije to. I ti shvataš da ćeš cijelog dana raditi svojim ljudima, njima ću potrošiti vreme, sebi ću potrošiti vreme. Već sam potpisala faktički da taj trening neće biti uspešan. Da će se za nedelju, dve ili tri, zavisi koliko ih hajpuje, moja energija ili ta neka priča, nešto, oni će se vratiti na staro. Zašto? Samo zato što to je posledica, nisi rešio uzrok. Timski coaching menja ljude. Coaching individualni menja ljude. On ti nađe dugme. Ja sam videla grupe koje su se promenile tu na licu mesta, gde se klima, atmosfera u tom timu promenila. To se vidi, ljudi izlaze i drugačiji su. Sad zvuči kao čiribu čiriba,
kako god hoće, kako god sluša, timski coaching je najdelotvornija stvar što se tiče treninga. Ako je moguće možda oba, dakle da imamo sat vremena da mi neko nešto predaje, nije loše naučiti. Ne možeš da ono što nisi znao nikad izvučeš iz sebe. Ali timski coaching u stvari na najbolji način izvlači iz ljudi ono što su unutra već imali. I to je to što u jednom danu ti možeš da uradiš s ljudima. I da oni stvarno sutra dođu jer su integrisali neke vrednosti, neke stvari, nešto se u njima je krcnulo. I oni su počeli da rade drugačije. Tako da za mene videti da coaching raste ovako, gdje imamo 40% individualnih coaching sesija, 40% kompanija sa individualnim coaching sesijama, za mene je to sjajan podatak. Evo, možete vi, ono, vaše iskustvo, vaš coaching ili coaching vašeg tima, bilo šta što možda bude korisno u publici. Ja nemam neko iskustvo vezano za coaching, da budem iskren. Ali nešto sam drugo hteo da kažem. Meni je ovde zanimljivo da vidim da 30% njih je odgovorilo da radi neku vrstu rotacije posla, je li tako? Rotacija posla je nešto što uglavnom očekujemo u nekim proizvodnim sistemima, negde gde, kako da kažem, ljudi mogu da vide različite aspekte, različite operacije u jednom procesu. Ono što bih volio više da vidim, i po mom iskustvu toga možda nema dovoljno, jeste neka vrsta rotacije posla i na nekim administrativnim menadžerskim pozicijama. Jel? Šta mislim po tim? Ja ne mislim da neko ko dođe iz marketinga u financije da će moći da radi ravnopravno sa financijama i da će se razvijati u financijama kao ljudi koji su tu godinama. Ne. Ali makar ona neka vrsta shadowinga, o tome smo već pričali u prošloj ili pretprošloj epizodi, makar neka vrsta shadowinga da razumemo šta ljudi rade, zašto rade, koji su problemi, kako im eventualno pomoći, kako razumeti tu stranu medalje, da li smo u istom procesu ili ne, nije toliko važno, ali razumeti različite aspekte organizacije, jel tako? U tom smislu neka vrsta rotacije posla. Vrlo je to bitno u sklopu nekog onboardinga, makar ono po pola dana, jedan dan biti u različitim timovima, ali definitivno i kasnije kada dublje uđemo u sve pore organizacije, kada razumemo raznorazne procese koji se dešavaju, da vidimo kako različiti akteri gledaju te procese iz svog ugla. Tako da, zato kažem, 30% mi je zanimljivo, ali to verovatno sad zavisi od uzorka i tako dalje, šta je zapravo... To što ti rekao, više pravi frame, znači neki ram koji je zdrav za dalje učenje, jer ću ja razumeti kako funkcioniše moja organizacija, procesi i eventualno i moje kolege, to mi mnogo daje, to mi spušta frustraciju i to mi daje mogućnost da ja učim i da ja shvatim kako moj deo koji ja radim i treba da ga unapredim kroz učenje, funkcioniše i doprinosi. Mislim da ako ljudi nisu svesni kako njihov deo procesa stvarno doprinosi, onom pre, onom posle, konačnom rezultatu, kako kreiram vrednost, da li ti ikada možeš stvarno biti udubljen u taj proces ili udubljen u to učenje, ako ne shvataš kako ti doprinosiš.